Tessék, parancsolni. Uzmiš. Povodom 25 godina od smrti Rahele Ferrari, Dramski ponedeljak u avgustu predstavlja izbor televizijskih filmova u kojima je ova izuzetna srpska filmska i pozorišna glumica ostvarila uloge za pamćenje. Šta će meni boliti? Pa bolesti ste, gospodine. Pa nisam bogat. Pa svaka osoba preko 60 je. Bogat? Pa ne, nisam to rekao. Parkinson, ako ne budete pazili šta brbljate, možete i u 40 i da postavite bogat. Tešik, vaša kočkito. Hvala, potpuno se zaboravim. Ja ne zaboravio. Kada to za mnogo ubistvo biđeš kad vidiš kočkito. Ti najzad moraš da se urazumiš i da shvatiš. Ovoj kući vlada jedan nesređena atmosfera. Ovo je haos. Tvoj sin se krije od svoga oca. Pa to je skandal. To je monstruozno. Kad sam se ja razvodila, u svih 5 slučajeva, sve sam ja to najurila iz moje kuće. Žena je, brate, osetljiva, nježna. Pa da. A oni vidi kako su jaki, snažni. Pre mogu sebi da nađu sklonište. Velike srpske glumice, Rahela Ferrari. Svakog ponedeljka u avgustu na drugom programu RTS-a od 21.30.